psihološka igra, sve ja to kapiram, ali meni to nije sprdnja i ja ne bi tako nikad sebi to dozvolio. Evo, ja mislim da se svi slažu ovde sa mnom. Ja mislim samo Mića se ne slaže. On ima svoju... Razmazio, to je jedno. To je jedno. A drugo, samo bih volela da čujem komentar... I on kuka čak... Dragane, izvini. Samo volim. Apsolutno imate dovoljno hrane. I on kuka čak za konfleks. I on kuka čak za konfleks i jogurt. Tako da mi ovde gladujemo i svi ljudi koji gledate i glasate, znajte da se mi ovde maltretiramo. I lično se osjećam kao bukvalno izrobljavanje. Evo, ja ću sada reći svim gledaocima. I mislim da je to jako važno, već smo o tome pričali. Apsolutno imate dovoljno i vremena i novca da možete da napravite takav budžet da imate dovoljno hrane. Kada biste povadili svu hranu koju držite po štekovima i pre nekoliko dana ste i dobili pismo od velikog šefa u kojem vam je napisao da zbog vašeg zdravlja pre svega i svežine tih namirnica koje pojedinci, velika većina vas, drže ispod kreveta i iza kreveta, apsolutno bi bilo dovoljno hrane u svakom trenutku za sve vas. Čini mi se da je Miki takođe o tome priči došao u sukob sa Miljanom. Evo, samo još jednu rečenicu, to je to. Evo, vezano za moje zdravlje i vezano za situaciju u kući. Znači, evo, ja nemam pola jetre, ja sam bio izboden pre jedno par godina i ja ne bi smeo da jedem jaja, ne bi smeo da jedem tako neke gluposti. Znači, ljudi koji se malo razumiju anatomiju znaju da bez žučne kese ne može da jedeš tako neke stvari. I evo, ja jedem uštipke već šesti dan. Znači, to ne bi smeo nikad u životu da radim. Znači, ne bi smeo da jedem jaja mesec dana za redom. Naprimjer, o tim stvarima možda bi trebalo se obratiti pažnje. Ima par ljudi ovde koji, i Mića, eto, ima nekih zdravstvenih problema isto sa tim, nebitno. Znači, postoje neke takve stvari. Sad i oni da izvade te neke, ta jaja i ono, ne znam šta, već ne smem da jedem iza kreveta, ja opet ne smem to da jedem. I čak i da izvade, to je priča. Napravite sastanak pa se dogovorite. Ali vi dobijate novac i imate, idete u prodavnicu i sami sebi uzimate hranu koja vama odgovara. Dakle, ti nikada nećeš... Ne može za 15 minuta da se skupi... Za njegov problem. Znači, ti nećeš sebi izabrati... Ovo je posljednji put da pričam ovako. Ne može za 15 minuta da se kupi ono što želimo. Uglavnom se trpa sve pa se na kasi gleda šta se vraća. Ja opet ponavljam, ovo nije ni 30% onako kao što izgleda vama koji gledate to na TV-u. Ovo pričam gledaocima. Znači, ovde kad neko moli da ide kući, on se ne folira. Verovatno ljudi napolju kažu, ma šta bre, Kenja, ovaj Jackson, bre, hoće ide kući, tamo mu bleja, brate, ima bazen, ono. To je ta neka iluzija koju vi vidite. A uopšte nije bleja, ovde uopšte, znači, spavamo u šest. Sad vi možete nama da sudite zašto mi zaspamo u šest, zato što, recimo, Jelena Golubović ima neki tajni zadatak pa nam drnda u džezvu do šest, pola sedam. Ja ne mogu se skoncentrišem ono na veliku nuždu, a kamoli da spavam, zato što sedi u dnevno i to je neki zadatak. Ja sad treba da ustanem u 11. Spavam po danu, mi ne možemo. Onda je bolest. U svakom slučaju, ja nemam ništa ni protiv koga, iskreno ne znam gde sam ušao. Znači, to je prvi argument vaš koji ne mogu da prihvatim. Drugo, opet bi demantovao na to kao kad bi izvadili svu hranu. To vam je već kliše rečenica Dušice. Mnogo si lepo, ugojila se, sad si još lepša. Znači, to vam je kliše već argument, zato što mi i to da izvadimo iza kreveta je smešno, možda bi jeli jedan dan. Treća stvar, Miki i Bora su napravili zajedničku kupovinu, vrlo uspešnu, to namerno je, vrlo uspešnu kupovinu, više puta je podeljen budžet ravnopravno, čak i počeši od Miće i od svih. Znači, bilo je mnogo puta kada je bio dogovor ekstra i opet smo na kraju
ispali gladni, čak sam se tresao dva dana, ono, nisam jeo majke. Što je problem? Što nas gledaoci vide kako stalno jedemo, niko nam neće pomenuti to, jer mi stalno nešto jedemo. Ja sad jedem. Nije baš da gladujemo, ali jedemo istu hranu. Znam da te gotovi produkcija. Jedemo istu hranu. Znači, danas si se žalio da si mrtav glas. Ja nemam danas, ja danas i juče. Eto, nema danas i juče čovjek da jede. Znači, 48 sati. Mi smo juče... E, nemoj isto vreme. Boli me kuda, stani. Stani. 14,5 sati smo džuskali, ja i Zorana pojeli smo, ne znam šta, jednu neku stvar. Da, taljir makarona za ceo dan. Znači, bukvalno, ne da nije zdravo, ja sam jednom mi se zalepila crela. S tobom za prodavnicu da malo vremena imamo i da zato slušava. Znači, druga jedna stvar, evo razmislite, zašto bi ja jeo sada i bio nevaspitan prema vama i ne bi imao poštovanja prema vama, da jedem sada, a imam, znači, ceo dan da jedem, ja baš sad jedem kad je emisija. Zašto? Zato što se nisam snašao ranije za has. Znači, logična stvar. I baš me briga da li neko poštuje mene, u pitanju je moja glad. Tako da u tom slučaju, evo, ovog puta sam sve rekao i gledalcima i vama u studiju i svima, mi smo ovde mrtvi, glavni, gladni. Ne, gladan je i Mića, znači, jednostavno, budite sigurni da smo svi ovde gladni i to je normalno sa namerom da bi se svađali, to je valjda cool, ali ja se s tim ne zajebam. Ja se s tim ne zajebam, tako da nekom je možda smešno, ali u pitanju je ono, zdravlje. Božić je, niko se ne svađa, ja samo pričam istinu za Božić. Za Božić se priča istina, evo ovog puta sam rekao za 5 meseci prvi put. Ne pokušavam da omalovažavam, okej, Mićo. Ne pokušavam da omalovažavam nikoga, ni produkciju, ni Pink, ja kapiram da je to taktika ili šta već, I don't care. Ali jednostavno je tako, to je istina i gladujemo ovde i svi smo očajni. Iako, ako verujete, ni mi ništa nismo jeli od 7 sati. A evo, samo ću vam reći, ima jedna pesma EKV-a, zove se Glad. Mnogo govori, ali o raznim drugim vrstama gladi. Dušice, ja moram da kažem neku stvar. Vraćamo se brzo, idemo na reklame. Ja ću to reći bilo kome.